I čao svima, GamersNerd ovde i dobrodošli u novu sezonu Minecraft preživljavanja. I evo nas ljudi u 1.7.2 Minecraftu. Evo vidimo da je neki novi biom ovde, ne znam samo šta kaže. Aha, znači treba sa silkom ovo. Neću ovde da propadnem, neću. Idemo ovdje ima muzi cobblestone-oj, ali nećemo se zadržavati na to, znači ljudi, nemojte ono da pomislite da ne znamo ono za 1.7.2 i to. Znamo, bajom nisam vidio ovako u Minecraftu, ali sam ono, nisam ono, nije me interesovalo da ga tražim, tako da... Znači, zašto sam uzeo novu Minecraft ovo, kako se zove, zašto sam opet krenuo Minecraft preživljavanje, zato što onaj put sam stao i rekao, evo nas ljudi, nešto mi je zablokiralo ovde, pa sam morao nešto da ugasim i da, ne znam gde smo stali beš, ali nema veze. Vidio sam, stvarno ono, slabo sam dobio pregleda, baš ono, mislim da ću dobiti više, pošto nisam snimio dosta i onda, ali dobro, nema veze. Kao da počinjemo iz početka sve. Stavio sam na fanpage-u, oni kako se zove, download za GTA Vice City, pošto mi je neko tražio, i onda... Sam tamo postavio slobodno ako neko nije video, nek ide na stranicu i nek skine ako nekom treba. I da, video sam da su promijenili ovu boju sa, kako se zove, sa ovim drvićem, ali dobro. Kao što vidite, imam ovaj novi skin, stvarno mi se sviđa, morao sam da ga stavim, znači ovo mi će mi izgleda bude final skin, zato što mi se stvarno sviđa. Samo ovdje malo da pokupimo cobblestone-a, pošto ne mogu da radim ako. Znači, ljudi, moram što preduzem novi komp, moram, znači, stvarno ono, uvijek pričam, 100% vi tako radite, skupite pare i onda posuzete i trošite, znači, stvarno moram to da prestanem da radim. Ono... Pratite mi još, ono, kako to kažem, ne znam, ja, brda, greške, vi vidite, pošto nisam davno snimao i onda se zbunim. Uskoro će biti, da, novih igrica, kad uzmem novi komp i sve će biti u fullu, bit će Minecraft Hunger Games sa društvom, sve će biti, vi samo ostavite komentar i ono, šta mislite o tome i tako to. Ono, možete za novu godinu uzmem PlayStation 3-ku, polovan, ili ono, ili komp. Tako da, ako uzimam ono, PlayStation 3-ku, 100% uzimam i GTA 5-icu, pa možemo da snimamo i to, ono, GTA Online zezanje, ono. Znači, stvarno sam zaboravio da snimam, ne znam kako, ali dobro. Polako se vraćamo u formu. Ne znam li koliko će ovo trajati, ali eto. Negdje još 5 minuta možda. I da, ako neko se pita ono, da ne tražite posadite novi klip i to. Novi klip će uvijek biti kad me zadovoljite, ono, kad vidim da su, da imam dosta pregleda, naprimjer za kratko vreme. Ta ću ono da izbacim klip. 30. Dosta. Sam imao, da li ovdje ima neki iron? Ili ovo je prazno izgleda. Samo ugalj, tamo. Da, možda i vratim Gaming Crafters, ništa se ne zna. Ako neko ne zna, slobodno nek ode na moj channel i
pogleda kako se zove tu sezonu. Mislim, imam dve sezone, ali pogledajte znači o čemu se radi ako neko ne zna. Možda vratim to, ali ono, plaćat će se. Pokušavam opet da se naviknem na Minecraft, ono, nisam igrao dosta i zato. Opa, što me zezala ova svinja, vrtim u krug. I da, slobodno ponovno predložite šta da snimam. Ali nemojte ono sa društvom, pošto možda će vam zvučati jadno, ali imam Windows XP. Pa onda ne mogu sa frapsom da snimam ono sound i to. I onda stvarno mi dođe zeznuto. Moram ovdje zvučnik da palim, znači ili Hunger Games sam, ili predložite na primjer da stavim neku muziku, kao na primjer u background music, tako nešto, da stavim znači pozadinu, u pozadini da stavim neku muziku i to. Izvinite ako se ovako malo zbunim, pošto nisam stvarno snimao dugo, pa sam i zaboravio više ono, evo vidite kako koristim to ono, znači i to. 24, dosta bit će za dobro za dekoraciju i da, ako se neko pita šta ću sve raditi u ovoj sezoni, ovako u ovoj sezoni će biti building i to, pošto sam ono dobar u buildingu, samo da imamo, ja imam samo ovoliko cobblestone, moram ovdje dole da nabavim. Za, kako se zove, za Furnace. Stvarno dugo nisam igrao Minecraft. Ono, čisto sam ulazio, onako da vidim šta ima novo, da vidim da li ima neki update ili tako to. I sad kad sam video, stvarno sam se razočarao što nema Optifine za 1.7.2. Stvarno sam se razočarao, rekao, zašto sad ne stave, pošto sad je najbitniji za one igrače koji igraju, pošto su dodali dosta toga, a lago je, znači, jedino onaj koji ima dobar komp, samo njemu će da radi. A dobro, ovim poznatim ličnostima to nije nikakav problem, oni kompove imaju mnogo skupe, tako da, ali dobro, nećemo pričati o toj temi. Ništa ljudi, ovdje bi ja ostao. Samo da imamo ovdje, možda i ovdje dobro nešto da napravimo, šta fali ovdje, ali možda će ono mračno noću biti ono loše. Tako da ništa ne znam. Samo da uzmemo još ovaj, da imamo gdje se nalazimo. Nema vremena sad za to. Da požari malo. I da, možda se neko pita ono, ako možda neko želi da live streamujem ili to, znači nemojte to pitati, zato što nemam baš nekih uslova za to, pre sam se mučio, live streamovao sam pre, da kažem. Tako da, bilo je svašta, bilo je stvarno interesantno, ali dobro lagovalo je i zato. I ono, sad je 1.7.2, i onda teško da, kako se zove, teško da će da uspe sve to. Tako da ostajemo više na ovaj recording. Ovdje nema ništa. Ovce nismo našli. Samo kokoške. Šta je ovo? Ja ne znam. Samo ovaj biom. Ili evo ga, izlazimo konačno. Ok, evo ga. Ok ljudi, to je bilo to. Nadam se da ste uživali. Znači komentar u... Znači dosta i to je to. Ćao.